Ja sam tražila da se Filip i ja da nam daš neki zadatak, da neki zanimljiv zadatak da radimo, da zaradimo novac. Ajde, ići ću da ga pitam nešto da smislimo, pa ću doći, može tako? Pa ništa posebno, malo su svi uspavani, juče nam je prijao zadatak kad smo vežbali, to bi trebalo malo češće se događa. Razbudili smo se i tako, ovako, inače, dosadno nam je. Treba više zadataka da nam daje. Možete sami sebi uvijek napraviti neku zanimaciju. Pa možemo, naravno, i radimo to, trudimo se, ali neke ljude ne možeš natrati, osim ako to nije baš zadatak kod velikog šefa, tako da... Ali danas smo se dogovorili par nas da vežbamo, da nam malo prođe vrijeme i lepo je vrijeme inače napolju, tako da vidjet ćemo šta će biti. Ali smislit ću ja sad sa Filipom nešto pa ćemo doći da ti predložimo. Dobro, a... Hoćemo. Biće Filip kreativ. Šalim se, smislit ćemo nešto pa ću doći. Hvala drugo što si me pozvao. Ne znam šta se dešava sa njim. Mislim, onako, nije ni da nije, ali ovo nije ovakav nikad. Ali si ti primetila da je malo neaktivan? Pa naravno sam primetila, jako je dosadan i ja bi njega malo razdrmala. Mislim, ne ja lično, nego mislim na vas, na drvo ili na velikog šefa, da se malo aktivira. Ne znam zašto, non stop, znači čim se završi sastanak, on ide legne, leže, kako ne znam šta mu je. Postao je jako lenj, ali nije takav bio u spoljnom svijetu. Da. Ali nije na meni da ga razrmam, to morate vi. Ili ti. Tu? Tu sam, ja tu sam. Jel te zanima još nešto? Zanima me, reci. Pa ne, ti da mene pitaš ako te zanima još nešto ili da se vratim kasnije. Možeš doći kasnije kada sam Filipom smisliš šta ćete uraditi. Dobro, ali da nam misliš dobru nagradu. To jest, mi smo htjeli to da uradimo za novac, tako da ja moram da vratim neke dugove. Pa, u zavisnosti šta vi smislite, ja ću odrediti nagradu. Dobro, ajde onda vidimo se kasnije, idem da smislim sa njim šta kako, pa ćemo te zvati, može? Zdravo, Kija.